Pevačice su bile ljute rivalke, ali deluje da su sada zakopale ratne sekere. Jelena Karleuš i Sek Aleksić do nedavno nisu bili u dobrim odnosima. Međutim, pevačice su odlučile da posle svega zakopaju ratne sekere. Sekino mišljenje o Karleuši se promenilo toliko da ni samo JK nije mogla da veruje šta je o njoj rekla Aleksićeva. Tako je sada u intervju u hrvatskim medijima Seke spričala šta zaista misli o Jeleni, te je istakla da je ona izuzetno dobar čovjek, što je danas retka osobina. Imam sjajno mišljenje o JK, sve najbolje. Mislim da je ona izuzetno dobar čovjek i da je to pokazala do sada kroz mnogo situacija. Imali smo prilike da vidimo neke koleginice koje su njoj bilo šta zamerile i kada su nešto ružno rekli o njoj, ona je to uvek opraštala i uvek pomagala. Nekako je, nažalost, od svih njih kojima je pomagala opet dobila neki nož u leđa. Grubo je tako reći, ali nije dobila dobar comeback. Mislim da je ona prava lavica, rekla je Seka. Seka zatim otkrila da smatra da je Jelena prava lavica u skladu sa svojim horoskopskim znakom. Znam i da je lav u horoskopu, a oko sebi imam nekoliko lavova i znam kako to izgleda kod lavova. Jelena je izuzetno borbena i mislim da je jako iskrena, što je danas, nažalost, jako teško kod ljudi. Ona je iskren i dobar čovek, pohvalila je Aleksićeva svoju koleginicu u hrvatskim medijima, te očigledno da se Sekino mišljenje o Karleuši potpuno promenilo. Podsjetimo, pevačice i koleginice nedavno su zakopale ratne sekire. Jelena na svom Instagramu objavila je story na kojem je pokazala gomilu poklona, i to upravo od Seke, zbog čega joj se javno zahvalila. Seka je tada progovorila o pomirenju sa Jelenom i istakla da je bitno da je čovjek svestan samog čina praštanja i da je divna stvar kad se izglede odnosi koji duže vrijeme nisu bili onakvi kakvi bi trebalo da budu.